bilo. Nisam znao da može, brate. Au. Ovo je policija. Ovo je policija, ne znam. Koliko je može da bude, molim te? Može da bude, brate, 50. Sad ćemo sad. Ja ne mogu da platim to sam, nema šanse. Poštovani dragi gledaoci, dobrodošli u moj novi video. Danas opet jedan interesantan video pored moje dvije limuzine. Moj kara zanjeva. Šta je ideja? Idemo snimamo baka na finjaka sa Anom Lazarević. Ona nas čeka i ne očekuje ono što ju se sprema, a to je... Znači, kamerman je tu, on će snimati pokrivalici. Stvarno ćemo snimiti baka na finjaka, eno nam ga prateći auto. To nam je driver, to je auto u kojem će Karman da se vozi snima pokrivalice, ali ono što niko ne zna je ovo. Kada voziš lamba, znači ja sam u drive-u i gledaj sad ovako ponekad ostavim ruku ovde, kao da je naslonim, a onda cimnem i ubacim u sred vožnje u rikverc. Vidiš, kad ubacim u rikverc, on ga ubaci u neutral, ali kad si u većoj brzini, ko povuđeš ovu papučicu za rikverc, on ono krene da drči. Opet kažem, nije fake prank, zato što pokušavam da sve bude real, da bi reakcije bile mnogo bolje. Znači, Ana ne zna šta je si sprema, šta je očekuješ, šta će te zadesi, nema blage. Fora je u tome, što će ja staviti da joj kažem, ovo ti je mjesto da odmoriš ruku, ja ću staviti naravno GoPro-ove, ove ovde. GoPro-ove ću da stavim gore, tamo i ovde ispred i neće biti ovde. Jani će da kažem, ovo ti je mjesto za ruku da se odmoriš i ona će tu da sedne, da stavi ruku i reći, drži se čvrsto za ovo. Onda ću da ubacim u Corsa mod, koji je trkački mod i da dam gašinu do kraja, da ovako cimne. I nadam se da će da je cimne toliko da ona greškom ubaci u rikverc, da je reći drži se čvrsto ovde i ona će kad cimne uop da ubaci u rikverc i auto će da podiva. Čekaj da probam da ovako, znači Corsa. Opa, ja će kažem šta si uradila? Nisi valjda ubacila u rikverc dok se vozimo, aaaaaa! I moja krenem da dravim i da se nadam da će to da uspe dok ona drži, tako da tehnički ona ubaci u rikverc da mi ona sje... lamba. Naravno, spremni su i mehaničari koji će da dođu da provere motor da vide da je sve. E, nadam se će ovaj prank da prođe, da se sve prođe kako treba, a mi se vidimo uskoro kad je pokupio ovog. Realno, lambo je udoban, imaš prostora da blejiš ovo ono, ovo ti je odmor za ruku, ovdje možda nasuješ ruku da se odmaraš. I? Ništa, to je to, odmaraš se, probaj. Slušaj, znači samo pusti se ovako, gledaj, poslušaj. Dobra, ajde, slušaj. Ovako se namesti, na noj se lepo sedi, dobro. Ruku stavi tu, tako, znači bukvalno da se osjećaš kao šef, okej? Okay? I? E, ali sad ću da nagazim ovdje, pustit ću ovdje da ode malo napred. I... Nagazit ću ga, ali ti se drži čvrsto za to, okej? Okay? Čvrsto tamo... E, a ozbiljam, on može da se... Ne, pa ne, može sad. Razumeš, može sad, ali... Pa mogli sam da ti povučem kad si krenuo, mogli sam ne da može, umrem. Pa ne može, ne može, razumeš samo to. Samo da držim ovako. Da, ali čvrsto, drži čvrsto. Dobro. To se, jer kad krene, ono se zablokira, razumeš? Zablokira se, ne može se povuče. Dobro. To je to. I drži se tu čvrsto, da, pa zato što će da dan gaz, da ne bi udarila nešto, ili to, okej? Okay? Drži se. Mislim se ti se drži bolje. Drži se, okej, okay, drži se tu, gdje se držiš? Dobro. Šta radiš, Ana? Kako da ne? Šta sam ja, Ambrana? Šta je bilo? Čekaj, stani, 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 stani. Ja, clickbait idem. Ti sam, nisam ti rekao da povučeš! Pa nisam povukla majmune. Čekaj, mi stani, stani, stani. Ti kapiraš da ja shvatim da me zezaš? Dobro, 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 kako god, kako god. Šta je bilo? Povukla je, bratije, dok smo krenuli ovo. Nisam znao da, nisam znao da može, brate, da, da kad se da gaz, kad se da gaz, nisam znao da može da se povuče ovo. I ja je rekao, drži se ovdje, kako se zove, zato što... Šta je, prebacilo u rikverc? Pa prije... Prebacilo u rikverc. Evo, probaj, gledaj ovako, ovdje se ubacuje, kako se zove, u prvo brzinu. Okej? Okay. Može da krene, viš kako... Stani, stani, čekaj. Čekaj, podići ručnu. Ja, Ana, jebite! Ja, na kujem idemo!
Evo ja ću ti god pesmu, može? Ajde. Policija! Policija napada. Juče sam naučila da vozim, tako da... E pa približi mi malo ovo. E, Adjana, šta ćeš da uradiš sam, molim? Kako ćeš da voziš? Kako sam se sviđa? A ne, me zajebaš bre, pa ne može da se upa... Ne može, radi, ali ne može da se upaću... Čekaj, brate, nemoj, brate, sjebalo se, nešto stane, ajde. Brate, aj molim, samo sačekaj. Znači, ne može da krene, razumeš? Popravka 100.000, idemo. Da, ona... Šta se desilo? Pa ti si kriv što si kupio lampu, šta se desilo? Pa nisam ja kriv, nego j***te, ja sam ti rekao da držiš ovde ruku, okej? Da se držiš čvrsto. Ona je povukla kad sam ja krenuo, ona je povukla. Šta sad? Pa ne znam, ja ne znam stvarno šta, ovo mi se stvarno nikad nije desilo. Zove one drugare, brate, ne znam, ja se lamo. Koje drugare? Pa one, brate, da nešto neko vidi, brate. Ja kad sam dama, koji? Evo, samo daj da povezem, ajde. Čekaj, gdje da povezem, da? Šta? Ne bliži mi sedište. Kako ćeš da ga odveš, vini? Bliži mi sedište da ga odveš. Ja ne znam, ja ti mene za jeb***a. Kako sedi i vozi, ajde. Ja nemam pojma, brate. Ne, ali moram da vidim. Nemam pojma, brate, čekaj da vidim. Stani, ajde, gledaj, Luka, stani tu i gledaj. Reci mi, jel ubacuje, brate, u brzinu kad budem ovo dao? Luka, šta gledam? Ne z***am se, ne, kupio sam auto pre koliko ima, 2-3 nedelje, ne znam, nisam znao da ovo može se desi. Stvarno izgleda kao si z***a? Da. Ja stvarno ne zovem ti mene z***a. Snimaj ovo! Čekaj, ovo mi ne treba, čekaj da ugasim ovo. Dobri. Ne znam, stani. Če, Luka, jel gledaš? Jel ubacuje? Pa zdaj jesam ga ugasio. Ništa se ne dešava. Ne dešava se ništa. Ništa? Ništa. Tere, ja moram, čekaj, pozvat ću. Moram djelit ću, tražim broj, brate. Samo molim te, ovo bolje da radi ovaj druga. Kukle mi jednom kuma kad sam išao u Novom Beogradu i on je došao da mi sredio. Možda nemam pojma, ja nemam... Znači, blage nemam šta je. Ja blage nemam šta je. Hej, znači... To je policija. Oj? To je policija, ne znam. Oj, je. Ja na aparatu. Šta da si? Ozu jeb***a se, pre ništa nisam rekao, ovdje sam ovu ručnu. Ovo mi rekao to da uradim. Šta? Povukla sam ovu ručnu, ovo šta je ovo? Rekao mi kad krenem povuci. Jo, krenem povuka. Šta neće krene? Ma ja, malo. Šta? Ja mogu sad ti upalim, mogu se vraći mi se nešto nebaz. Ma upaljen je ona, ali ti... Šta? Ne, rekao sam da ne može da krene. Može će oni da pozovu šlepera, ali čekaj da vidim da ovaj moj drugar možeš. Mislim, ne znam, jebite, nisi ti kriv, ali jebite, ne znam kako si uspela da povučeš to, brate, dok... Ti si mi rekao da povučeš. Ja sam ti rekao povučeš, da rekao sam ti ostaviš ruku. Pa i ti kad si me povukao, ja sam... Možete skloniti, molim vas, znači, ajde, molim te, brate, jel si slobodan, gde si, šta radiš? Stava mi je, brate, auto ovdje, kako zove, ova djevika s kojom si imali smo krip, ja nisam znao da može, kako zove, rekvers da se povuče u voži. Ja dao gaz i ona povukla i ono stalo, brate. Krenuo nešto da drči i stao auto. Na raskrsnici u Cvićevoj veliko. Evo, ja sam na bulevaru, znači tu sam za par minuta. Ajde, hvala ti mnogo, hvala ti, brate. Ne, nego je to automatika, ali kad povučeš on treba... Ja sam bio siguran da što je automatika, evo, recimo, gledam po sve. Dobro, nisam napriva, ti si mi rekao. Ali, ja ne. Ja sam ti rekao, ali ne znam, stvarno ne znam, majke mi sada. Ali mislim da ti si mi rekao, ništa nisu pipnula. Vreme, gdje mi sad cijeni, znači ja... A si čuo ti auto, nešto se desilo kad je da to radila? Ona je to uradila kad je ne krenuo ovako, da drči i stalo. I nemoš da njemoš... A ne, ali poviš, a ovdje, ja ovdje gledam... A nemaš tu šta da vidiš, samo što se ne dešava ništa. To je ovaj drugar, vajda... Prijavi ja, sam ću te gledati. Prijavi ja. S***, jeb***.
ja kupio sam ga pred 3 dana. Oh, čekaj, treća. Ajde, pomeri, ja strenim. Ja pomeriš sa sunca. Znaš koliko je vreo? Pa nema veze, sunce je to greje iznutra. Motor, ja sad pomerim da ga možda izbacim iz brzine pa da ga guramo. Što je? Nema ga pomeriti. Ozbiljan sam, Ana. Znači, samo ja ne znam kako ovo moglo da se desi. Zato što kažem ti, nemam ga dugo, i samo ne znam kako, ja nisam znao da može se desiti. Ne znam, ali ne znam kako si ti uspela da povučeš to. Kako se smiri, stao mi auto. Ne znam. Ajde se miri. Znači, neće biti ništa, ne može od toga što se povukao ručno se to desilo. Nije ručna, nego si bacila u request, kako se zove kad si, kad sam ja dao... Dobro, da, ali ne može od jednog toga da se to desi, razumiješ, smiri. Dobro, sve se dođe ove druge možda. Samo se smiri, znači ne može, samo ima... Smiren sam, samo jebite. Ne znam, nije mi se da je nikad desilo ovo i ne znam šta da radim. Smiren sam. Smiri se, ne paniči, ne može od jednog toga. Kako da ne paničim, objasni i molim te. Ne znam, zato što moguće da ne može, ali ne znam šta je. Barem su snimili klip kao evo je. Barem imam neki clickbait u ovdje. Znate, jao, ne mogu da, ne mogu da veru. Ja sam ovdje nemaš ovako. Pusti jebni, jebni si za clickbait. A jebni si, jest. Ne znam što se desilo, majke. Znači, dao sam gaz, brate, kako se zove, u prvoj, i ona iz prve na maks obrata ima povukla rekord. Dobro, čao. Bravo. Ne znam šta je, brate, majka i naš koliko mi nije dobro, brate. Daj, ugasi jelo pre. Dobro, polako, vidjet ćemo šta može. Alo, ozbilj se smiri, znači ne može da bude ništa. Pa možeš da pogledaš tu, brate, sad. Mislim, ne znamo što... Pa možemo... Au! Ja... Ovaj auto ima blokadu, znači kad se u vožnju ubaci u rikver, znači on ima polugu koja bukvalno lomi deo motora, deo menjača, znači tebi je udarila blokada, znači ovdje između, evo na... između motora i menjača, znači bukvalno je klip izletio. Nema šanse, brad. Pa ne... I dalje mi se... Nemam ovdje neko... Ne može ništa se reći na nešto mjesto. Šta sam, moraš leper da ga... Pa bukvalno. Sigurno si ište nešto mnogo sporo. Pa ste povukli... Ne, dao sam gas, max. I kako zove, na 40-50 na sat na šaltanju, otprilike, da li je... I kad si ti povukla to? Ne znam, kad me povukla. Kad ti cimnulo? Cimnula. Ma ne znam, znači, sigurno na šaltanju cimne i ona... Ona je polka, bukvalno ti je prebacila menjač, znači u reverse modu. Kako si uspela? Gde je nemoguće, ali je... Pa nisam ti ja rekao, jebate, kako sam ti ja rekao kad si ti... Evo, vidi na snimku, ti si mi rekao. Ja si rekao da staviš ruku, ali ne da povučeš. Ja sam ti rekla i šta ako me povuče, ti si rekao, manjima veze, to će da se otokom vožnje. Ovo je sve rešio par desetina hiljada eura, znači ovo rešava problem, znači normalno, ali auto ne može ovdje se popravi, ja sam došao na pogled. Čekaj, koliko si rekao? Pa par desetina hiljada eura. Nemoj da ne znam, je. Prokolica. Ne može da ode zato što je osu u blokadi. Ne mogu da verujem, brate. Ja stvarno ne mogu da verujem, brate. I čekaj, kako ćemo sad, šta? Ja ne mogu platiti 10.000 evra sad, nema šanse. Pa nije ni 10. Pa koliko je? Pa ja sam rekao... Koliko je može da bude, molim te? Može da bude, brate, i 50. Jesi ti lud, brate? Pa nisam lud, to je auto, brate, ja ne znam... Ti si malo nerealan, brate, budeš auto od 250.000 eura, ja ne znam šta je ovo. Ne mogu da verujem. Ovo je to što to nisu iste stvari, ovo jeste V8 agregat.
koji je iz Audija, iz koncepta Bentley ili... A to sam mislio, zato, zato što je to, mislio da je... Ali on je modifikovan, nije, nije standardan motor, pogotovo menjač, menjač je drugačiji, drugačiji su stepeni prenosa, sve je drugačije. Sad ćemo sad. Ja ne mogu da platim to sam, nema šanse. Nema šanse da platim to sam. Samo vi odlučite, znači da ćete sad, auto svako može... Ništa, zoviš šlepera, mi ćemo da vidimo šta ćemo, brate. Pa vidiš, nek zove ove njegove, šta mi da zovemo, p*** materinu. Neko ja da mu zovem, ne. Ne znam, zovite vi nekog šta kako, mi imamo koncept tih servisa, to je teko je zgrupacija na... Ako mi vršimo saradnju sa, sa više servisa, sa neki od servisa Luka, ništa, rešava brate. Problem. Samo je pitanje gde ćemo, ovaj, gde ćemo voziti auto, to je to. Ništa, Luka, ti nju odvezi kući, a mi ćemo se čujemo onda za ovo dalje, šta ćemo. Dobro, ja ću ti dam štek za auto. Šajem se, prenje. Ne, štek za auto, pa ne mogu to da vozi. Ne, ako si rekla da ćeš tek za auto, ja rekao, to je to, brate, da. Misli da je gotova, brate, moramo da prekidamo, umreće nam devojk. No, mislim, zavrećam. Ja kad sam tebe videla, ja sam se uozbiljila. Inače, do tada sam mislila da je prank, ali kad sam... Ti si bio klipsni igrač, brate. To. Kad je krenuo da razdrndava, brate. Da, ja gledam, sad će razdrndati, sad će dizati ovu plastiku da gledam notra, ko ja se ufima, ne ono! Ja isto, ali, znači gledam! A inače, kada je došla interventno, prolazi, nismo smjeli da ih snimamo iz poštovanja, naravno. Ona stoji tu i gleda interventno, usrata se. Dolazim tamo kod njih i kao, ne može Lambo da mi krene, stavio. Ona gleda ta, u mene i ja kao, ne može Lambo da krene. I kako vidim da se okreće, ljudi, snimamo klip ovdje za 5 minuta, idemo! I on je ide kao, lagano, brate, kao, samo brzo se pomeri da ne smetaš ovdje. I odu, brate! Dođe majstor i sve rešeno! Majstor, ne! Malo si... Izvinite, unuci koje sam oterao, je... Ljudi, ono si imao sprem, morao sam da bude malo ubedljiv, ali ovo sam glumac, a? Ali bukvalno... A stvarno si glumac. Hvala ti, je. Ne, ali to kad je rekao, ja sam se ubedila da je to isto. To je bilo to za video, nasve se sida, lajkujte video za još ovakvih prankova. Ne, lajkujte za osvetu, bukvalno. Dr- ali dobro, nje osjeća će biti fejkara, neka propala, ono. Sravim te bilo. To je bilo to za video, nasve se sida, lajkujte ako sida, ako nije, subscribe-ujte se, postavite članovka. Nađite to svi na Balkanu, a mi se još sljedećeg klipu. Ćao.